Veliko je zadovoljstvo kad u nedeljnom popodnevu imate priliku da ugostite osobu koja je pokrenula prvi talk show program u Srbiji i važila godinama za odličnog novinara, a onda s druge strane kada imate najčitanijeg pisca u našoj zemlji. Jelena Bačić-Alimpić, gost nedeljnog popodneva. Dobar dan i dobro mi došli. Po prvi put u našu televiziju, u naš studiju, ali u Šapcu sasvim sigurno niste prvi put. Nisam prvi put. Hvala na ovoj crne dobrodošlici i dobar dan vama i vašim gledalcima. I nadam se da uživaju u mirnom nedeljnom popodnevu. Mirno nedeljno popodne, a mi sa ljudi sa televizije znamo kako to izgleda. Pripremati emisiju kada strahujemo hoće li se gosti pojaviti ili ne, ali kod vas je sad to nekako prošlost. Jeste, pa jeste, ali ja nisam imala tih problema zaista, doduše, bilo je stresno naravno svaki put, posebno kada je živ program u pitanju, ali hvala Bogu, neto, nisam imala neprijatnosti, zaista su me uglavnom, ne uglavnom, nego svi ispoštovali za sve te godine što sam radila. Međutim, nije bilo vikenda, nije bilo praznika, nije bilo radnog vremena, to vi najbolje znate. Napravili ste nekoliko talk show emisija koje su imale izuzetnu gledanost. Mislim da danas na televizijama nema više takvih emisija gde su sve generacije mogle da uživaju u programu koji ste plasirali. Nema, potpuno je drugačije. Danas potpuno je drugačija programska šema i zbog toga mi je još i više drago što sam dala otkaz pre 5 godina. A da li su nastale neke ideje koje ste pretočili u svoje romane tokom novinarskog rada? Ne, apsolutno nema nikakve veze. Ono što piše nema veze nikakve sa novinarskim radom. Ja sam po struci, po obrazovanju zapravo profesor književnosti. Tako da ja pišem onako jednim književnim, lirskim jezikom, usudit ću se da kažem bez izama, bez ikakvih modernih izraza, žargona, uličnih posebno ne. Tako da moje knjige sežu u prošlost, imaju puno istorijskih elemenata, to su uglavnom ljubavne drame i apsolutno ničeg novinarskog, osim što u pripremi građe za romane, dakle mnogo čitam, mnogo putujem, mnogo istražujem i tu možda ima ponešto od onog novinarskog njuha i sposobnosti da istražim građu za roman, ali je potpuno odvojeno, prosto kao potpuno dve različite profesije. Što znači da ste se slučajno našli u novinarstvu? Jesam. Pa jesam, ja sam voljela da kažem da je novinarstvo odabralo mene, a ne ja novinarstvo, jer ja sam još za vreme studija počela da radim honorarno na JRT mreži. Davno, davno, za vreme Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Tako da me nekako kasnije i kada sam završila fakultet odvuklo. Prosto sam nastavila da radim na televiziji i nije mi žao, apsolutno. Mislim, ja sam postigla stvarno sve, čini mi se, što sam mogla u Srbiji. Kada je u pitanju i televizijsko i štampano novinarstvo. I bilo je tu pa preko 28 godina. 28 godina baš onako pregalačkog rada. Koliko ste godina u svetu književnosti? Od 2009. 2009. sam napisala Ringišpil, 2010. je štampan, dakle evo još malo pa decenija. I kako izgleda ovih 10 godina rada, druženja sa publikom, možda muke sa izdavačkim kućama, ali ja vidim da svaka vaša knjiga koja je izdata imala je dobru prođu na tržištu, da ste imali sreću sa dobrim izdavačima. Nemam ja muku sa mojim izdavačkom kućom Lagunom, ja sam njihov bestseller pisac i imam fenomenalnu saradnju već punih skoro 10 godina. Pa da, sad će u 2019. biti puno decenija. Tako da zaista odlično sarađujemo i ne mislim da ih menjam, a verujem ni oni mene. Pa svaka knjiga je bila bestseller, da, i dugo je bila prva na top listama i dan danas knjige odlično kotiraju, čak i Ringišpil koji je, kao što sam rekla, napisan pre gotovo deceniju. Tako da iziskuje ovaj posao mnogo, mnogo rada, mnogo neprospavanih noći, mnogo utrošene energije, mnogo emocija, ali je tim zadovoljstvo veće. A što se tiče druženja sa čitaocima, družila sam se i u Šapcu, potpisivala knjige u knjižari za prvi rođendan Lagunine knjižare i to je uvek neizrecivo zadovoljstvo za mene, pošto prosto vam ljudi prenesu svoje utiske, svoje impresije, imate lični kontakt i to književne večeri koje ja inače najčešće
se dešavaju u bibliotekama i u kulturnim centrima širom ex-ju Republika, su za mene zaista onako baš posebne. Nosim divne uspomene. Bliži nam se sajam knjiga i na sajamskoj manifestaciji znam da pažnju poklonite posetiocima, čitaocima, ljudima koji prate vaš rad. Jeste, pa svake godine. To je već postala tradicija. Već unazad 9 godina subotom u 2 sata uvek potpisujem te nedelje dok traje sajam knjiga. Uvek potpisujem svoju, neću kažem poslednju, nego zadnju knjigu. Tako će biti i ove godine. Iako sam probala da eskiviram, međutim ima čitalaca koji ipak žele da dođu i da dobiju potpis. Tako da ću, iako je knjiga izašla u martu, svakako biti i ove godine na sajmu. Kofer iz Berlina, u kratkim crtama, kako ćemo da predstavimo ovu knjigu onim čitaocima koji nisu imali u ruku? Da, pa to je, rekla bih, eto, žanrovski ne mogu da odredim knjigu zato što je mešavina i drame, i istorije, i ljubavi, i trilera, i detektivskog žanra, ima od svega pomalo. To je u najkraćim crtama, u 2 rečenice ili u 1, priča o 2 žene, 2 grada i 1 zločinu. Sad, ako budem ulazila u detalje, reći ću vam da sam zbog ove knjige putovala u Sankt Peterburg u Rusiju, putovala sam u Berlin. Istraživali ste? Istraživala sam, da. I radnja se uporedo dešava u 2 epohe, na 2 potpuno različita kraja sveta. Dakle, u Leningrad za vreme opsade 1942. i glavna junakinja Valentina Vasiljevna Nečajeva i Berlin nakon pada Berlinskog zida 1992. i glavna junakinja Vera Miller. Neki bi rekli da su to 2 romana u jednom, a zapravo nisu, jer kada čitaoci dođu negde do polovine, recimo, knjige, počnu da slute da će se te 2 priče zapravo sliti u jednom. Ja knjigu nisam posjedovao do danas, dok mi vaš izdavač nije prosledio ova izdanja, ali sam dobio komentare pripadnica nežnijeg pola koje su knjige ponele na letovanje, počinjale nekoliko puta, ali nisu uspjele da dovrše knjigu. Kaže da je teška, ozbiljna i da nije čitanje pored mora na plaži. Pa nije za more. Nije za more. Mislim, knjiga ponese i uzme vas, ali kažem, tematika nije, ovo nije limunada, ajde da tako kažem običnim rečima da svima bude razumljivo. Kako biste prokomentarisali situaciju na književnoj sceni u našoj zemlji? Postoje još neke vaše koleginice koje pišu romane, postoje osobe bez ikakvog zanimanja koje plasiraju neke knjige, koje su evo na sajmu knjiga, njihovi štandovi su dobro posvećeni, njihove knjige se kupuju. Neki vaš komentar uopšte te scene, književne scene u našoj zemlji? Ovako, Novice, bit ću sasvim otvorena i iskrena. Ja ne pripadam ni jednom književnom udruženju. Nisam član ni jednog književnog klana. Ja sam apsolutno u tom smislu autistična i hermetički zatvorena samo za sebe. Iz tih nekih razloga ja imam zaista, hvala Bogu dragom na tome, armiju čitalaca. Apsolutno neću sebi nikada dozvoliti da komentarišem tuđe pero. Postoje pisci koje naravno izuzetno cenim i kojima se klanjam i za koje smatram da su daleko bolji pisci od mene. U ovoj našoj lepoj zemlji postoje i oni koji spadaju u neku drugu kategoriju, ali mislim da su čitaoci kao i gledaoci ti koji sami biraju. Dakle, kao što vi uzmete daljinski upravljač u ruke, gledalac, jeli, i može da promeni kanal ako mu se ovaj razgovor ne čini zanimljivim, tako i čitalac može da bira šta čita, već prema svom čitalačkom senzibilitetu. Nije sve što se štampa književnost, tu ste u pravu, ali očigledno je da postoji čitalačka publika i za takvu vrstu publicistike. Da li može da se živi od ovog posla? Ja, hvala Bogu, da. Ja mogu i evo već punih 5 godina od njega i živim. Šta nakon kofera? Samo od njega. Šta nakon kofera iz Berlina? Spremate li nešto novo? Da, počela sam istraživanje, tako da... Znate kako, kad imate... Kad ste bestseller pisac i kada vam je svaka knjiga prvo izdanje, kad vam se štampa u 40.000 primjeraka, a uobičajeno je 3.000 u Srbiji,
onda imate ogromnu, ogromnu odgovornost za svaku sledeću knjigu. Ja sam se trudila, Koferom iz Berlina sam napravila veliki iskorak, a nadam se da ću sledećom knjigom još ću se više potruditi, također napraviti još jedan iskorak. Nekako za svakog autora knjige ili romana je dodatna satisfakcija ili cilj ili želja da mu se delo ekranizuje. Postoji li želja kod vas da se snimi neka serija ili film po nekom... Ne. I dan danas postoji namera i želja mog dobrog prijatelja, fenomenalnog našeg glumca i producenta Dejana Lutkića da ekranizuje Ringišpil. I puno puta smo pričali o tome i možda bih njemu jedinom to poverila, ali potrebna su ogromna sredstva da bi se to valjano uradilo, pošto tih sredstava nema. Mislim da na to ne bih pristala i to je dvosekli mač. Ja sam možda pogledala dve ili tri knjiške ekranizacije koje su urađene, recimo, korektno. Sve ostalo nema veze s knjigom. Knjiga je uvek bolja. Propustio sam dolazak u knjižaru Laguna u petak. Da ne čekam sajam knjiga, ja želim poset od vas u ovoj knjizi, ovde na licu mesta. Sa ogromnim zadovoljstvom, naravno. A vi ćete napisati i potpisati kako želite. Naravno. Prvi put u emisiji da mi neko ovako potpisuje knjigu i nadam se da... Nije i poslednji. Da nije i poslednji i obećavam da ću pročitati Kofer iz Berlina i javiti neke svoje impresije. Da, znate, one priče na podele na muške i ženske knjige, to ne postoji. Ovo nije da neko ne pomisli knjiga za žene ili tako nešto. Ja inače ne delim muško-žensko pismo. Ja knjige delim kao i ljude, na dobre i loše. A verovatno postoji neka statistika. Ko više kupuje vaš knjig? Žene, naravno. Ne, pa generalno knjige više kupuju žene. Ali ono što je meni fascinantno i stvarno sam zbog toga presrećna, što u poslednjih, recimo, 2-3 godine u velikom broju, sada imam baš onako, rekla bih, zavidan broj i muške čitalačke publike, jer dolaze i na književne večeri i upoznajemo se i pričamo o knjigama. Tako da, ovo je mesec oktobar, ili tako? Još uvek smo u septembru. Poslednji dan septembra. Ne, ja više da od... Evo ga samo da napišem. Evo, ja koristim priliku da se Jeleni zahvalim na ovoj posveti. Obećavam, kao što rekao, da ću pročitati knjigu. Nekako nam je tema emisije priprema zimnice. Jel imate vremena da se posvetite tim stvarima ili imate nekoga ko vam pripremi to? Imam moju svekrvu, hvala Bogu. Hvala Bogu, ona je žena koja prosto ne miruje, iako je već sada u poznim godinama. I ona je tu... Majstor. Ona je Slovakinja, ona je majstor za zimnicu i niko ne pravi ni takav ajvar, ni turšiju kao ona. Tako da ona meni zapravo ne dozvoljava. Skuvaj paradajz, ne dozvoljava još da radim, ali ću to raditi s velikim zadovoljstvom. Inače, volim da kuvam i volim kuhinju, tako da ništa mi nije teško. Jelena, hvala na odvojenom vremenu, hvala što ste bili gost Nedeljom popodnevom. A sada pogledajte kako ste vi odgovorili do sredine naše emisije. Da li pripremate zimnicu ili je kupujete? Odgovorite nam sa da ili ne. Obaveštenje, odnosno instrukcije za glasanje, vidjet ćete za nekoliko trenutaka.